Ivana. Ćao, Ivi. Dobrodošla u našu rubriku Zadruga sami protiv svih. Ja ću sad pustiti nekoliko videoklipova iz aktuelne četvrte sezone Zadruge, a ti da ih prokomentariš. Hoću. Evo, krenemo sa prvim. Šta smo? Ovo je Mina Zrbaški, svađa se sa carom. Šta? Da. Okej. Mira. Umiri mi se, bre, razvalitu. Ubošu vam, bre, majku Mira. Svima, bre. Mira, batali. Šta, bre, batali, bre? Mira, šta batali? Mira, molim te. Šta batali? Hoćeš ovako glavu da, ma? Nemoj, hoćeš tako glavu da ti razbijem tanje rame? Drama, drama, drama. Malo, a? Da ti jebe mater malo, a? Hoćeš, a? Hoćeš ti jebe mamu? Ja, bre, pička ti, napredna, bre. Daj mi kafu, samo da se sklonimo, daj mi kafu. Evo je kafa na stolu. Mislim, to je samo jedan deo. Da, da, jasno. Evo, u kraju smo kraj. Pa dobro, videla sam Minu koja se zaleće Jelena cara, neka ljubavna svađa. Meni je ovo, da ne kažem isto, ali identično. Onda mogu slobodno da kažem isto kao situacije njene sa Mensurom. Meni je Mina uvijek bila draga, ali mogu ti reći da joj ništa ne verujem, zato što sam ja bila tamo kada je ona sedela, plakala za Vladimirom. To su stvarno bile krokodilske suze, da kažem, tešila sam je, mislim, to sam za svakoga, ali mogu da kažem da sam mogla ruku u vatru tada da dam da ona njega voli. E onda ta ljubav sa Mensurom, onda odmah ušla pa Fran, pa car, tako da ja stvarno Mini ništa ne verujem. Mislim da je sve ovo deo njene taktike, da zaludi muškarca kao i svakog. Meni je car simpatičan, mogu da ti kažem, u smislu da on mi je, ima te neke, naravno ima te negativne osobine, ali sve koje bi mu ja oprostila, mislim da je takve naravi. Mislim da je onako sirovina jedna, ali mislim da je iskren i mislim da je dobar dečko. Mislim da je dobar prijatelj. Najbolji mi je bio varijanta sa Janjušem kad su se družili, kada su se sprdali, kad su išli kod drveta. Filip car je sličan meni u smislu, ili sam ja slična njemu, ne znam ko je stariji, kad se zaljubi to je katastrofa. Znači izgubi najbolji deo sebe, ne možemo više da gledamo njega pozitivnog, umusavi se, to su samo drame, neke svađe, tako da mislim da je pogubno. Po njega je Mina pogubna, eto, to ću reći. Tako da bi voljela da se on vrati na staro i da... Da se vrati Janjušu. Da se vrati Janjušu, da se zezaju, ali ne verujem da će to se desi, ali tad, kažem, tad mi je bio najinteresantniji. Hoćemo na sledeći klip. Misliš da je razlog majnih estetskih korekcija samo taj da bi što više ličila Nanu Korać? To ceo svet komentariš, nego hoću da čujem Janjuša mišlja. Čak postoje snimci gde kažu kad je Ana ušla u zadrugu. Sve, sve. Tiše. Iskreno, Milane, nisam ne pomislio o tome. Ali iskreno, Milane, da sam pomislio sad u ovom bijesu, ja bih rekao. Nisi nijednog trenutka. Nisam pomislio u tom, nisam pomislio nijednom, iskreno. A pritom, njoj nije trebala nijedna operacija. Po meni, možda vama je fino. I moje mišljenje je da joj nije trebala nijedna operacija, imala je sasvim sve normalno, tako da nije trebala da ulaže u sebe na ovaj način, možda je trebala nešto drugo da uloži u sebe, a ne na ovo. Jednostavno, jeste lijep nos, nema šta, ne može da se kaže da nije, ali po meni ništa nije trebala da radi, Milane. Evo, iskreno. Ok, hvala. Ja kapiram to pitanje da bi meni možda... Znači, da se pita Janjuš da li je... Da li smatra da je Maja uradila sve operacije da bi izgledala kao Ana? Da. Pa moram da kažem da mi devojke kad idemo kod estetskog hirurga sve tražimo isto. Nijedna ne ode da traži da bude nos veći ili da budu velike uši ili da budu što spuštenije oči nego što podignutije. Tako da plastičari rade po meni, po nekom šablonu po kome treba da idu. Ja ne bih voljela da odem da tražim mali nos, a da izgledam kao, ne znam, neka grdana tamo. Znači, želim ga mali, prečas ja sutra ako budem otišla, ne planiram da idem, ali ako poželim još manji nos, želim da bude što manji. Naravno da će Maja tako time da podsjeća na Nanu Korać, zato što svi plastičari idu po tom nekom šablonu. Ja moram da kažem da meni Maja, iako ima dosta prozivki, ako ćemo realno fizički, Maja mi izgleda, hvala da kažem da je najzgodnija za drugarka koja je ušla, slobodno tako mogu da kažem, i sada mi je jako lepa. Drugo je da li se ja slažem s tim, možda, šta ona radi, kako se ponaša, bla, bla, bla.
pričamo o fizičkom izgledu, Maja mi je, da kažem, jedna od najizgodnijih i najlepših sa drugarke i mislim da je to njeno najjače oružje sada, da ona time može da kosi i vodu nosi i može apsolutno sve tim izgledom, mislim da retko koji muškarac bi njoj rekao ne. Tako da ima tu sličnosti, slažem se, znamo ona minđuša pa one čizme kao... Da, oni to izvog garderobe. Da. Tako da, sad dalje kopira, ne znam, mogu da kažem da sam ja primetila dosta sličnosti, ali što se tiče tih estetskih operacija, mislim da Maja je to... Upoređivali su i sa tobom, što se tiče šminke, ne znam. Pa možda, ne znam. Znaš kako, ona kad je ušla u zadrugu gde sam ja bila, ona kad je ušla, ona meni rekla, svi napolje komentarišu da ti ja ličimo. Imamo te neke spuštene oči slične, sada ih ona nema, ja ne planiram to da sređujem, zato što iskreno probala sam, stavljala sam te neke niti, ali sam shvatila da totalno gubim svoj opis, neki, kažem, zaštitni znak. Nekom su tužne oči, ružne, meni možda daju, aj, kažem, ja gledam da mi daju neki šmek, onako, znaš. Znaš, nema onaj glupi pogled, nego ono, daj, nema da seraš. Znaš, ono, nema me za i***aš, ono. Tako da, podržavam estetske operacije ako će neko se ulepšao, ne da se unakazi, po meni se Maja prolepšala. Sad će me osuđuju, to me ne zanima, idemo dalje. Kroz zajebanciju i ona mene zgotivi. Ona isto mi bila jako simpatična, zanimljiva, bila je tako sva, imala energiju. I tu nastaje, sa Ivanom Šopić sam imao, samo smo se jednom ili dva put poljubili ovako. Evo ovako. Ili ti, ajde. Samo dva puta. Za koliko si Aleks? E sad, oni kažu, ja kažem, povezio mi. Druže, pričam! Ne pričam! Izvini. I Šta treba, ozbiljno? Da nam skine zavesu. Aj, oči, aj samo da završim okay. Sa Jessicom razgovor. I to su kako bili... Kako si se poljubio? Ovako. Nisu se nikad jezikom poljubio. A ovako, znači ovako, daj ti pokaži ovako. Nikad se jezikom nisam poljubio, da bom da umro, ja pričam sve istinu. Boga mi, eto. To je bilo nikad jezikom, nikad. Onda su oni mene povezivali sa četiri druže žene, koja kao u vezi smo. Da, veliki veliki frajer, bio je sa 100 riba, povezivali ga sa 4, kako je rekao, najbolje ribe, on je imao najbolje ribe. Bože me oprosti, koliko su devojke koje lepo izgledaju njemu dale na značaju, koliko, on je sad sa pravom ubeđen da je on frajer, kapiraš? Znači, on je sa pravom ubeđen da je frajer, a realno nije frajer, ali, znaš, kad se jedna Maja koja je lepo izgodna nakači, to jest ne nakači, nego koja bude sa njim, pa eto, njegovo druženje sa Anom, pa sa mnom, tako da ih sad posle... Druženje. Posle se kao mi pitamo, kao Bože, ko napravi od Janjuša frajera? Pa ti, draga moja, ja, draga moja, mi smo ga napravili, meni je sad smešno, kad slušam te neke njegove fore, ne mogu vjerujem da se nekad smela na to, ovo nije nikakav govor mržnji, ili, mislim, to je bilo pre godinu dana, ali eto, on je duhovit, on je pažljiv i onda devojka padne na to. Mogu da kažem da, dobro, istina je ovo što je rekao, unutra sam ja priznala i što jeste i što nije tačno da bi tadašnjeg dečka smirila, da bi mi verovao, da me ne bi napadali više postavljali pitanja, ali aj, neću ja da pričam previše o sebi, mogu da kažem da je ovaj čovjek ubeđen da je ozbiljna frajerčina, to su mu sve ove devojke dale na značaju i mogu kažem da me je sramota kad se upuca Šopić Ivana na Google što izađe pored i njegovo prezime ili ime, ali Bože moj, to je život, tako da, ajmo sledeći. Iznenađena sam par devojaka, evo ove tri guske koje sede ovde, odmah da kažem, za koje znam, zaista znam. Aleks, tebe sam posebno štitila svaki put. Uopšte ne očekujem, Maju sam glasala, to sam rekla Alenu, kad niko nije glasao da ide u izolaciju, ja sam glasala da ostaneš. Ali nema veze. Ovde nema elitnih prostitutki, odmah da kažem, ovde ima samo prostitutki, i to jesu prostitutki, ali o tom potom ima, ako ostanem, ima vremena. Znači, nema elitnih prostitutki, ima samo prostitutki. A o kome to govori? Po par za drugarke, ali polako ćemo. Imaš informacije? Pa naravno da imam. Što se tiče... Sve fine, da nisam koga ništa nije dokazano, tako da su... Ne, ja smatram da sam došla ovde da se igramo, da se zabavljamo. Ono što sam ja... Pa dobro, ja se slažem sa Lili da nema elitnih prostitutki. Ne znam da li ima prostitutki, ali mogu ti reći da ima... Koja šteta, čoveč, ja ovako kad gledam ovu Aleksandru, lepa kao lutka, stvarno mislim to, oči, osmih, prelepa, ali, znaš, intelektualno je nevina osoba, razumeš, nije joj niko još
skinuo nevinost intelektualnu. Nije niko još razbio taj intelekt pa da ga mi vidimo. Ne vidim ga. Tako da mislim da ne samo ona, mnogi devojke tamo, znaš, ustanu i kunem ti se, pa ja bi pregledala da kažu muuu, nego... Znaš kako ljudi komentarišu o zadruzi? Ustanu, e onda pričaju ono što se već sve vidi, što se već sve zna, kao objasne šta se tu dešava, okej, sad vidimo, aj sad ženo Božja kaže neki svoj komentar na to, šta ti misliš? I onda na kraju one kažu činjenično neko stanje, opišu, pa dobro, ovaj je dobar čovek, ovaj mi je dobar drug, znamo se od napolje, pa to je njihova stvar, neću da se mešam i sednu. Katastrofa. Mogu ti kažem, meni je sad žao kada vratim vreme, ja mislim da sam ja stvarno objektivna tamo bila, sem prema nekim osobama sam bila pristrasna, sada da uđem, pa nekog nešto kreni, nji, ajde bre, nemoj da sereš, šta se foliraš bre, znaš ono, koga bre mi ovde lažemo, tamo sve kad pokušavaš da uviješ, ispadaš ozbiljan degenerik. Ja sad kad gledam kako sam ja gluposti pričala da bi odbranila sam jedan dragi ljude, kažem, Bože Ivana, briši, znaš koji klipove ja ne znam tamo da pogledam gde sam ja, samo one, kad lažem, kad... Znači, punim ti se, zaobilazim kad znam da lažem i znam da, znaš, realno činjenično stanje je tako i tako, a ja kao, pa ne, ona je takva, on je takav, ma daj prima, ne mogu sebe da slušam tamo, stvarno sram je bilo, ali ima i gorih, pa mi malo lakše. Idemo dalje. 90 i neko. Mi smo jednu posle grada otišli i tamo. Sam i tebra do 10 ujutru, sva piva koja se, nije ništa ostalo. Pa nije više ono. Mi smo ceo Jack popili, zato. Heineken, po 30. Divno, kakav reprezentativan tip. Ovo je priča koliko smo popili pivo, ovo je da smo popili ceo Jack. E, ali suština je da se Filip raspitujete. Aha! Jer ako pitat ćeš me koliko mogu da popijem. To smo videli, valjde. Provizor neke koridore. Samo kad nije, samo kad nije zaljubljena. Kad je zaljubljena, sve je pogubljena, ne znam gde bi igla. Ako bude, hoću. A kad nije ovako, i za sto, kad nije zaljubljena, topina. Hoću, sto posto. Ali belo, ne žučko sto ti bude. Zvučeš belo, bit će da je. Oboje se. Kao maturo, ne veš? Da. A ti bi žučko je brz. Dobro, i gledala sam ovo, moram da ti kažem. Gledala sam još dosta klipova gde mene on pominje, pa ja sam verovatno se njemu dopala kao osoba preko TV-a, a tu nema šta. Meni dosta ljudi, kad sam izašla napolje pa ih ovako naknadno upoznam, kažu preko TV-a sam te to ili zgotivio ili zavoleo. Znaš, neko prosto prepozna taj šarm i harizmu koju ja imam. To je, svi to prepoznaju, samo neki ne žele da kažu da je to tako zato što ih ja ne volim. Ne znam, jedino me ne vole oni ljudi za koje ja nisam želela da me vole, kojima sam, da kažem, prema kojima sam bila loša. Mislim da bi i ti ljudi što me ne vole danas, bi me voleli kad bi im ja... A neki nisu ni čak ni bili u zadruzi, a bili su pominjeni u zadruzi, a nisu te voleli. Pa, ne razumem, ja ti pričam... Roditelji nekih momaka. Ne znam čemu pričaš. Svi su me voleli, ja ti kažem, ja ti opet odgovaram na to pitanje. Ja gledam kako su ti ljudi... Na neki poseben način. Da. Kako su ti ljudi komentarisali mene dok nismo ušli u sukob. Divna, elokventna, pametna, pravi prijatelj, razborita, prosto znaš na čemu si sa njom. Ona je dobar prijatelj, brani svoje drugove momke, lojalna. E, onda prcka divana, pokaže zube, onda ne valja, ovakva, onakva, jezičara, pa šta? Ne možda mi kažeš da sam klempava. Ljudi mi najviše pišu jezičara, nekulturna i tako dalje. Pa ne možda mi napišeš da sam klempava ili da sam glupa. Znaš ono, pa onda kao, ajde šta da smislim, onda sam čitala dosta, izgleda jeftino. Pa ne možeš da mi nađeš ništa, pa onda kao glupa, znaš, ne možda mi kažeš glupa, nego kao, izgleda jeftino, jezičara, ovakva, onakva, ju vidio i naušnice, vidio i ogrlicu. Tako da, mislim... A se tebi sviđa Filip? Vidio ovaj u filmu? Ne sviđa mi se, ali mi... Ne mislim na Đukića, na cara mislim. Ima, da, car mi ima neku energiju, mislim da bi se s njim tamo družila, jako je duhovit, ja volim takvu, on ima, nema onaj glup pogled, znaš oni mutavi kažu, upravo što sam ti pričala malo prije o kravama i muflonima, kad njega pogledaš, ne čuješ mu, iako on izgleda onako kao, znaš, kao jedna životinja, ali ne, nema prazan pogled, ima to. Znaš kako ja kažem za ljude koji sporo trepću, ne mogu da budu glupi, znaš. Tako da, ljudi, trepćite što sporije, pogotovo vi koji ste glupi kod noć, što sporije da trepćete, zato što ćete onda da izgledate mnogo pametnije nego što jeste. Šalim se, ne, ima neku energiju, definitivno mi je on, pored Đedovića, prijatelj mojih, on mi je, da kažem, favorit, zato što mislim da je prostodušan, znači ne kažem da je prost, kažem da je prostodušan,
ali naravno, evo, sve gori i gori, žao mi je što sam zaljubio, mislim da to iz njega izvlači najgore. Ali definitivno, da sam sada unutra, mislim da bi se sa njim družila. Tako da, Ognjene, nadam se da si zadovoljan mojim intervjuom koji je onako bio... Znaš, ja ti kroz reči i opišem slikovito neke stvari, Vrlo. I zvučno, tako da mislim da svaki put te ispoštujem. Uvek. da te uvek ispoštujem, tako da... Želim... A ja tebe ne možeš da kažeš. Da, pogotovo kad ovdje trčiš za mnom, ovdje okolo da mi slikaš štiklu. Ili primopredaju neke kese da uhvatiš, Bože, to je bitno jako. Pozdrav gledalcima i čitalcima pink.rs, pozdrav tebi Ognjene, pa se družimo sljedećom prilikom. Hvala, također.